Hajdučka trava cveta tokom celog leta i tada se i sakuplja. Lako se prepoznaje po belim cvetovima. Cela biljka je lekovita. Latinski naziv je. Krenimo od sakupljanja biljke. Nemojte čupati cele biljke iz zemlje da bi ostao koren u zemlji, nego secite makazama stabljike. Pošto nakupite onoliko biljaka koliko vam je potrebno, grupišite ih u buket. Ovaj buket treba da se okači negde na nekoliko sati, maksimalno do 24 sata. Biljke ne treba skroz da se osuše, nego da dehidriraju. Za to vreme će se razići insekti koji su možda prisutni na biljkama. Danas pravimo tinkturu od hajdučke trave. Makazama seckamo cvetove za pripremu tinkture. Ako upadne i poneki list ili deo stabljike, ništa neće smetati. Treba nam čista tegla. Biljnim materijalom punimo teglu. Kada je napunjena do vrha, onda sipamo lozovu rakiju ili votku. Teglu treba odložiti na pogodno mesto da stoji 3 do 4 nedelje. Nakon tog vremena sadržaj procediti. Evo kako izgleda tinktura kada se procedi. Ima boju kao čaj. A kako se pije tinktura od hajdučke trave? Sipajte vodu u čašu, a onda dodajte 1 malu kašiku tinkture od hajdučke trave. Promešajte i pijte. Uzimaju se najviše 3 kašike tinkture od hajdučke trave na dan. Pije se pre jela. Tinktura se ne preporučuje trudnicama, dojiljama i maloj deci. Kod nekih osoba hajdučka trava može izazvati alergijske reakcije, pa treba biti na oprezu. Da li ste nekada koristili hajdučku travu i kakva su vaša iskustva? Iz koje zemlje gledate? Tinktura od hajdučke trave deluje na organe za varenje. Ublažava bolove i grčeve u stomaku, eliminiše gasove i reguliše lučenje žuči. U narodnoj medicini se koristi za ženske probleme, za normalizaciju mesečnog ciklusa usled neredovnih i obilnih menstruacija. Lekoviti sastojak ahilein ima moć da zaceli. Zaustavlja krvarenje, obnavlja tkivo i deluje antibakterijski. Zaceljuje rane i posekotine te ublažava bol. U tu svrhu tinktura se može koristiti spolja i iznutra. Ova tinktura od hajdučke trave je na neki način univerzalni lek zato što ima antiupalna svojstva. Hajdučka trava sadrži komponente koje smiruju upale, pa zato pomaže kod različitih stanja. Može biti od pomoći kod artritisa i reumatizma, bolova u grlu i respiratornih infekcija, urinarnih infekcija i drugih infekcija u organizmu. Hajdučka trava je prilično moćan antiseptik. Prirodno dezinfikuje i sprečava infekcije zahvaljujući svojim antimikrobnim svojstvima. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce
i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.